Dobro veče, ovo su vesti Knjaževac Info, ja sam Ljiljana Pavlović. Radovi na adaptaciji zdravstvene ambulante i budućeg trauma centra u Kalni ulaze u završnu fazu. Novi savremeni objekat sa apotekom i stanovima za lekare omogućit će bolju zdravstvenu zaštitu stanovnika celog Budžaka. Očekuje se da deo ambulante bude u funkciji za mesec dana, a kompletan objekat za 3 do 4 meseca. U Kalni su u završnoj fazi radovi na adaptaciji zdravstvene ambulante i budućeg trauma centra. Ovaj novi savremeni objekat biće potpuna medicinska podrška svim stanovnicima Budžaka, ali i turistima koji borave na Staroj planini, kaže predsednik opštine Milan Đokić. Ovaj deo Knjaževačke opštine pa i susedne Pirotske opštine nije adekvatno pokriven zdravstvenom zaštitom i uz pomoć jednog ovakvog objekta svi stanovnici iz čitavog ovog Budžaka bi trebali da imaju adekvatnu zdravstvenu zaštitu. Sa izgradnjom ovog objekta se nažalost kasni. Kasni se zbog toga što sredstva iz Evropske investicione banke koja finansira realizaciju ovog projekta nisu prenošena adekvatnom dinamikom zbog problema koji su nastali na relaciji država Evropske investicione banka. To nije bilo u našoj moći, u našoj nadležnosti. Ali sada su radovi ponovo krenuli, obaveze prema izvođačima se izmiruju na vreme, dešavaju se povrede na Staroj planini, neki od nas su i sami svedoci toga. I onda je jako i nepraktično i nebezbedno i opasno po pacijente, po povređene da se oni transportuju u najbliže bolnice u Knjaževcu, Pirotu ili Nišu. Ovaj ovde trauma centar će biti prva stanica na kojoj će oni koji se povredili daleko bilo na Staroj planini ili koji se razboleli moći da dobiju adekvatnu zdravstvenu zaštitu. U sklopu ambulante radiće i apoteka koju stanovnici sela ispod Stare planine do sada nisu imali. U istoj zgradi bit će i stanovi za lekare. U prethodnim godinama ili decenijama svi oni lekari koji su zdravstveni radnici trebali da dođu da rade u Kalnu nekako su imali stalno probleme sa tim gde će stanovati, da li su uslovi adekvatni ili nisu. I to je bilo na praktično mesnoj zajednici, na zdravstvenom centru da obezbede uslove za život i stambeni prostor tih lekara koji ovde rade. Sada u okviru ovog projekta, u okviru ovog objekta su izgrađene i 3 potpuno nove, velike, adekvatne stambene jedinice koje će biti korištene za smeštaj lekara, medicinskih sestara i svih onih koji budu tu na kraju krajeva radili na zdravstvenoj zaštiti stanovnika Budžaka. Jedan deo ove savremene ustanove počeće da radi najkasnije za mesec dana i već zimus biće na raspolaganju stanovnicima Budžaka. Završetak svih poslova očekuje se za 3 do 4 meseca. Izvođač radova je AD za građevinarstvo, projektovanje i inženjering Crna Trava iz Leskovca, a projekat se finansira sredstvima Evropske investicione banke kroz nacionalni investicioni plan. Prema podacima Republičkog zavoda za statistiku, najniže zarade u Zaječarskom okrugu i dalje imaju Knjaževčani. Prosečna plata isplaćena u julu u Zaječaru iznosi 39.000 dinara, u Sokobanji 38.300, a u Boljevcu 35.000 dinara. Knjaževac je i dalje na začelju sa prosečnom zaradom od 30.000 dinara. Udruženje pčelara Lipa doniralo je med službi za transfuziju krvi Zdravstvenog centra Knjaževac. 5 kg meda u specijalnim malim pakovanjima namenjeno je dobrovoljnim davaocima krvi. Udruženje pčelara Lipa nastavilo je svoju aktivnost doniranja meda knjaževačkim ustanovama. Ovoga puta 5 kg meda darivano je službi za transfuziju krvi Zdravstvenog centra Knjaževac. Prema rečima predsednika udruženja Zvonimira Aleksića, za dobrovoljne davaoce krvi pripremljena su specijalna mala pakovanja. Donacijom meda, zgodna prikladna pakovanja, se pojačava obrok koji davaoci, humanitarni obrok ili već ne znam kako se zove, koji davaoci dobiju posle davanja krvi. I na taj način simbolički pozivamo i uključujemo se u toj akciji, a pozivamo ujedno i sva udruženja, sve radne organizacije, društvene i privatne,
sve vladine, nevladine organizacije i ostali da se uključe u akciju dobrovoljnog davanja krvi, jer je to od zajedničkog interesa za sve nas. Nedostatak dragocene tečnosti i dalje je veliki problem, kaže načelnik službe za transfuziju dr. Miroslav Aleksić. Zalihe krvi su nam na minimumu, neke hladne stvari, takozvane hladne stvari smo morali da odlažemo. Dosta krvi šaljemo Zaječaru za naše pacijente koji su dole na program operacije na ortopediji, tako da nam je to problem. Za sad nekako funkcionišemo, te neke zakazane operacije idu, funkcionišemo, ali kažem uz pomoć štapa i kanapa. Knjaževački pčelari su i davaoci krvi. Akciju dobrovoljnog davanja organizovali su početkom godine, a narednu planiraju krajem oktobra. Opštinski odbor Srpske napredne stranke u Knjaževcu organizovao je u sredu 28. avgusta akciju dobrovoljnog davanja krvi. U službi za transfuziju krvi iz zdravstvenog centra krvi je dalo 10 dobrovoljnih davalaca. Inače, potrebe za dragocenom tečnosti u Knjaževcu i dalje su velike. U službi za transfuziju najavili su za 20. septembar najveću akciju dobrovoljnog davalaštva koju će po peti put organizovati Železničari Srbije. Očekuje se da tada bude prikupljeno oko 200 jedinica krvi. Festival izvorne narodne muzike, čiji je idejni tvorac i osnivač Žika Radenković, održan je po 18. putu u Jalovik izvoru u podnožju Stare planine. Sa festivalske pozornice i ovog 28. avgusta čuli su se zvuci starih narodnih instrumenata, zaboravljene izvorne pesme, a izvođači su došli iz Svrljiga, Zaječara i Knjaževca. Aj, zeleno! Sa istim entuzijazmom kao i pre skoro dve decenije, iako narušenog zdravlja, ovako je Žika Radenković pozdravio učesnike i publiku festivala izvorne narodne muzike u Jalovik izvoru. Nekada sa više, nekada sa manje ljudi, tradicija panadžura na Veliku Gospojinu pod Starom planinom traje već 18 godina, rekao je predsjednik opštine Milan Đokić. Kada je opština Knjaževac u pitanju, mi ćemo da radimo sve i u narednom periodu. Da ovaj kraj ovde ponovo živi. Radit ćemo i puteve, kao što vidite, i počeli smo i nastavit ćemo. Radit ćemo još dosta toga, ali ono što ovom kraju, što čitavom Budžaku treba, to su ljudi koji se, nažalost, skupljaju ovde samo o velike praznike, o zadušnice ili na slave. Nadamo se da će i ta situacija da se vremeno menja, na nama je da stvaramo preduslove za to. Velika zahvalnost Žiki Radenkoviću koji, evo i dan danas, nemerljivim entuzijazmom održava ovu manifestaciju i bori se za nju. Sa festivalske pozornice i ovog 28. avgusta čuli su se zvuci starih narodnih instrumenata, zaboravljene izvorne pesme. Izvođači su došli iz Svrljiga, Zaječara i Knjaževca. Tek sad smo u formiranju, pošto smo adaptirali zgradu za opštinu, društvo se staro rasturilo, sad smo u formiranju. Počeli smo mi prvo stari, pa će da dolaze i mladi. Bio sam na više manifestacije, osvajao sam prvu, drugu nagradu i treću, neću da dajem prislovicu sa Zduljuku, Gajde, prvu nagradu, ima diplome, pekari, kažem na ovu decu što su sada, da oni to nastave, ja sam i ja star čovek, 53. godište, kod nas ovde samo sam jedino ja gajdar. Panadžur na Veliku Gospojinu u Jalovik izvoru održava se pod pokroviteljstvom turističke organizacije opštine Knjaževac. Saobraćajna policija će od 1. do 15. septembra intenzivirati rad na putevima u zoni škola radi sprovođenja mera za bezbedno učešće dece u saobraćaju prilikom dolaska i odlaska iz škola, saopšteno je iz MUP-a Srbije. Posebna pažnja biće posvećena učenicima koji prvi put polaze u školu. Kao i ranijih godina, početkom školske godine u svim osnovnim školama u Srbiji biće organizovana predavanja prvacima o osnovnim pravilima saobraćaja.
I za kraj vesti, uobičajena poruka meteorologa, kakvo nas vreme očekuje sutra. Slušamo Tijanu. U Srbiji je danas bilo svežije nego prethodnih dana i sa malo više oblaka, ponegde sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom. Za petak, 30. avgust, Meteo Knjaževac najavljuje vreme slično današnjem. Pre podne će biti promenjivo oblačno sa sunčanim intervalima, a popodne je moguća pojava lokalnih pljuskova sa grmljavinom. Jutarnja temperatura bit će 12, a maksimalna dnevna 26 stepeni. Nešto više dnevne temperature očekuju nas tokom vikenda kada će živo u termometru dostići 29. podeok Celzijusove skale. Zbog mestimično mokrih kolovoza vozačima se savjetuje dodatni oprez. Ne dozvolite da vam poneka kap kiše pokvari raspoloženje i šetnja pod kišobranom može biti romantična. Toliko u vestima Knjaževac Info. Hvala na pažnji, ostanite sa nama i budite u toku.